Zašto nosiš moju spavačicu? Grupa ŠGŠ, pa 7. razred, upoznate svog šampiona. Pokaži medalje. Aleks Evgenijeviću, da li ste proverili dokumente? Uzela sam njegovu potvrdu. Deski, verovatno, Jure starije. Glupa ovco, zamislite šta je uradila. Tu na tebe, tu na tebe, tu na vas. Ja ću podneti prijavu protiv svih. Ne obeležavaj Polinu, otišla je na olimpijadu iz geografije. Pa ljudi, ovo je 30. epizoda naše serije. Ako još nisi pretplaćen na kanal, uradi to odmah. Hajde da skupimo još više lajkova nego na prošloj epizodi. Želim vam prijatno gledanje. Oj, podaću prijavu protiv svih vas. Da, moja mama je naravno totalno zabrinula u ovoj situaciji. Da li uopšte planiraš da se pomiriš s njom? Neću, dobro mi sa tatom. A zašto si uopšte uzeo spavačicu? Oj, podneću prijavu protiv svih vas. Pitam se kako izgledala u toj spavačici. A zašto ti treba spavačica? U odraslom životu kod muškaraca se to zove trofej, dokaz da si stvarno bio sa devojkom, kao Kazanova. Razumiješ? Znači spavačica stara učiteljica je za tebe trofej. Pa da, ne, u ovom slučaju je to više šala, usput. Kako ide Polinki na olimpijadi, ha? Rašida Žavdatovna, treba mi direktor. Sofija Andrejevna, već sam vam rekla, direktora nema u ovoj školi. Ili ću razgovarati sa direktorom ili idem da podnesem prijavu protiv vaših učenika, protiv ovih, njegove mame i tog vašeg milfuhuntera. Molim, šta? Sofija Andrejevna, bojim se da vam unuk nije objasni značenje lov na starije. Usput, zašto niste kod kuće? Zar niste ono u kućnom pritvoru? Ili ste dali unuku zadatak da odgrize bubicu koju vam stave na nogu? Derski, kako to pričaš? Pa šta, delo je kao normalno pitanje. Usput, prepoznajete li ovo? Eto vidite, ne samo što su mi provalili u stan, nego su i spavačicu ukrali. Vrati je, Drski. Ne da vam ništa. To je moj trofej. Fuj na tebe. Naravno razumem da Drski nije nikakav poklon, on može da ukrade spavačicu i da se sprda, ali da znate da provali u stan bez znanja vlasnika, u to nikad u životu neću poverovati. Zato sredite, molim vas, svog unuka i više ne dolazite u školu. Ako se dobro sećam, ove su vam vrata već odavno zatvorene, jel tako? Izlazi je tamo, a spavačicu će vam Drski vratiti. Ako mislite da ću ovo ostaviti tako, varate se, ili ću se vratiti u ovu školu ili piše prijavu. Pa šta? Pronaći drugu školu vam i onako nije opcija. I uopšte, ako se ne varam, sa vašom osudom i vašim godinama primaju vas samo kao koncijerža. Možda vam je bolje tamo. Drski, na tebe! Ona će stvarno napisati prijavu. Kako ste joj uopšte ušli u stan? To je bila Dimina mama. Htjela je da popravi odnos sa njim i da se pomiri, ali na kraju je samo pogoršala sve. Postupala isto kao njen sinčić, jel tako, Dima? A šta da radim sa njom? Rašida Žavdatovna, ja jednostavno ne pričam sa njom posle svega što je uradila. Dima, molim vas, možete li da rešite to sa svojom mamom kuće, a ti Drski vrati ženi spavačicu i rešite već jednom taj problem. Rašida Žavdatovna, mi smo spremni. Od kog razreda počinjemo? Recite mi, treba li dozvola od roditelja za proceduru? Ovo je standardna procedura, dozvola nije potrebna. Onda ćemo početi sa 7. razredom. Drski, Dimitri, brzo se pripremite za fiziku. Hajde, pođite. Šta je ovo? Šta će to oni da rade? Da sve ošišaju na ćelu. Aha, neka zaborave na to. Da vas podsjetim koliko sam dugo nosio kapu postane školske medicinske sestre. Inače, ste li spremni za fiziku? O, stigao organizator najboljih žurki, jel tako, Dima? Kovrđev je ponovo aktivirao svoje polušale prema Dimi. A? Pa šta? Zbog vaše žurke će napisati prijavu protiv nas. Ko će da tebe da piše prijavu? Kome ste potrebno? Sofija Andrejevna je došla u školu i odmah otišla. Stvarno misliš da će išta biti? Kako to misliš? Ona je dolazila u školu? Da, rekla da ako ne razgovara sa direktorom, onda će pisati prijavu protiv nas. A otkud ti to znaš? Pa stajao sam sve vreme pozadi i prisluškivao. O, inače, Nataša, ovo za tebe. Ali ovo Paska? A povodom čega tolika velikodušnost? Pa danas je kao neki praznik, htješ sam da ti učinim nešto lepo. Anđele, neću ništa lepo da učinim. Ovo je za tebe. Prijetno. Ako si odlučio da je devojci lepo da pokloniš komad hleba, onda si dobro odlučio da mi ništa od tebe ne treba. Neću valjda kao budala da šetam po školi sa tom buhtlom. Sama si, buhtla. Ovo je paska, koju je inače moja baka ispekla. Saša, hvala ti puno i baš me briga. Mogu da šetam po školi kao budala sa buhtlom. Mnogo mi je drago. Šta je sa Sofijom Andrejevnom? Hoće li biti prijav? Što se nerviraš uopšte? Rašida će sve srediti i usput da sam na tom mjestu. Ja bih se manje nervirao. Još je ti frizura da se raspadne. Inače, nikad nisam obraćao pažnju na tvoju kovrđe. Glupa šala, Derski. Hoće li Rašida za uvijek sve rešavati za vas? Što se nerviraš? Frizura će ti se raspasti. Dakle, Derski, Rašida je skroz ok žena. Možda bismo mogli nekako da joj se zahvalimo. I onako već puno dobrih stvari radila za nas. Možda da joj damo pasku?
Jeste li vi Pa ozbiljni? šta je ovo ko ovde deli paska kolače? Ćao Nataša, ćao Alga i karatista, ćao. Pa što ćutite, zar se u vašem razredu ne pozdravlja? Slušaj, Nataša, ideja sa paskom stvarno nije loša. Rašida je mnogo dobre stvari uradila za naš razred, a ti Nemice sve češće počneš da mešaš razrede. Ko je Orehov? Ja sam predsjednik odeljenja Orehov. Predsjedniče odeljenja, idemo da ti damo vakcinu. vakcinu? Hajde idemo, rekla sam. Hoće li svima davati vakcinu? Hajde. O, šta, bojiš se vakcina? Ćao svima ljudi. Je li u vašem razredu običaj da se u školi dolazi sa medaljama i diplomama? Izvini, ko si ti? Ko Ne si brini, ti? Polinka, ona trenutno meša razrede. Ćao. Ozbiljno? Čekaj malo, Nataša, znači zamenio te za nju? Julija, si li normalna? Ti izlaziš sa ovom rugobom, a ja Nije sam me bilo samo jedan dan. Šta se ovde dešava? Ovo je Julija, ćerka bivšeg direktora. Samo da napomenem, više ne razgovaram sa Osem. Nije bitno čija sam ćerka. Pa šta onda radiš ovde, ćerko bivšeg direktora? Poljubidimo još jednom, pa ću ti reći. Pa dobro, kome ćemo da dajemo pasku? Ne razumem, šta se svi ovde skupili? Hajde brzo na svoja mesta. Odmah! Idi ževdatovno i da. Julija, a vi šta? Rešila sam da vam ispečem pasku, poklanjam je od srca. Jesi li normalna? Aleksandre, hvala vam, Julija. Da li su vas baš u ovaj razred uputili? Ne, još nije jasno. Samo neću da propuštam školu, pa sam odlučila da setnem sa ekipom. Mogu, jel tako? Pa, niste baš najbolji razred izabrali ako ne želite zaostajete za programom, ali možete pokušati. Rašida Žadaton, ovo je zapravo moja paska. I moja baka ju je pekla. Derski je stvarno hteo da vam je pokloni. A onda sam ja dao Nataši. I onda smo odlučili da vam je prepoklonimo. Pa ozbiljno, kako je ovo haos? Derski pokloni. Aleksandre, zar nešto ne Pa zapravo, mešaš? Rašida Žadatovna, ova paska je zaista bila od mene, zato što nas stalno pokrivate i spašavate nas. I zato što ste jutros bili u onoj situaciji. Šta znači to da ja vas pokrivam? Kakve ste to gluposti izmislili? Kuda se to uopšte desilo? Ne želim ništa od toga da slušam. Dosta. Slušajte, ja ću se vratiti kasnije. Da, idite, završit ćete to kasnije na odmoru. A sada, molim vas, svi sedite na svoja mesta. Julija, hvala vam na pasci. Izaberete bilo koje mesto koje vam se dopada. Samo molim vas dalje od Drskoga. Ko je ona? Zašto mi ništa nisi rekao? Šta ti pričam? Ni mi sami još ništa ne kapiramo. Jesi li dobro napisala olimpijadu? Da, ostalo je samo da se preda diploma Leopold Arnoldović. Dakle, Julija, ko je ona? Pa dolazila je kod nas prošle godine u goste. Još smo bili 6. razred. Tada sam još izlazio sa Natašom. Od nje možeš očekivati šta god hoćeš. Tada me namestila. Uglavnom, vidiš i sama šta se dešava. A paska je bila od Saša nje? dao Nataši, a Nataša dao Derskiju, a Derski je trebalo da da Rašidi. Slušaj, Dima, da li se bojiš vakcine? Ne, zašto? Da li bih htio da primiš vakcinu umjesto mene? Vode nas po spisku. Pa, reci im da si ti ja. Romka, šta, bojiš se vakcine? Ma nije da se bojim, samo mi nije baš prijatno. Slušaj, onda imam još jedan poslovni predlog za tebe. Uglavnom, Polinka, samo ignoriš i ne baci pažnju. Važi i usput, danas si prelepa i htio sam da te pitam. U kojoj smo fazi sada i šta treba da uradimo da bismo prešli na novi nivo? Samo da ne lažemo jedno drugo i onda ćemo preći na novi nivo. Prošlo zaboravljamo i idemo dalje, jel tako? Hoćeš li me poljubiti jedno? Na času? Pa šta, već smo se ljubili na času. Ako hoćeš, možemo i u ambulanti da se Možda da poljubimo. počnemo da se ljubimo po svim delovima škole. Pa što da ne, odlična ideja. Možda da ja počnem da se ljubim sa vama po celoj školi, da biste se konačno bavili fizikom. A koja je tema časa, Rašida da Bože Žadatovna? moj, zar je konačno nekoga zanimalo koja je tema današnjeg časa? Tema časa je... Rašida Žadatovna, zovu vas tamo na par reči. Ko zove? Šta se desilo? Slušaj, možeš da me zoveš Alga. Možeš da se sportaš sa našim razom koliko hoćeš. Možeš i romčine medalje da uzimaš, ali da se praviš da si neka savršena. To ti u ovom razredu neće proći. Koliko razumem, planiraš da pređeš u našu školu, Julka, tako? hoćeš da učiš u našem razredu? Roma. Ko? Vi ste Roma? Pa šta, ne ličim? Krenite za mnom. Ovako, moj dragi riđoko si dečko, ja se ništa ne pretvaram. To je samo moja igrica da mi ne bude dosadno. Dakle, objasnit ću jednom. Ako ne kapiraš iz prve, uzmi olovku i sve skupa zapisuj. S pogrešnim ljudima si rešila da igraš igrice. Jo, Bože, što si ti sladak i šta će biti? Sada će ući Rašida Žadatovna. Ti ćeš reći da paska nije tvoje delo. Super. A zašto smo ćutali kad ju je poklanjala kao da je njena? Ili šta, Rašida je samo mene spašavala iz svih problema? Konkretno tebe, Dimona, Sašu i Polinu. Pa, nisam htjela da podmetnem Julku, jel tako? Eto, vidiš Drski, Kovrđavi i Nataša su već uz mene i šta dalje?
Opet ćutiš? Opet si progutao, ha? Okej, hajde da se igramo. Šta ćeš da uradiš? Planiraš čekićem da me se otarasiš ili šta? A kada dođe nastavnica ti ćeš reći da sam ja to uradila, jel tako? Slušaj, Drski, stvarno misliš da možeš da me nadigraš? Slažem se. Malo verovatno da ću te nadigrati. Bravo. Već imaš... Jel meni ovo treba? Recite usred časa da se bavim ovim i da gubim vreme, kao da odmor postoji tek tako. Julija, šta radite nasred učionice sa čekićem u ruci? Julija, ovo nije tehničko, sada imamo fiziku. Dajte, molim vas, kod mene. Sedite. Ili ste već nešto bušili? Dobro. Dobro, hajde da zapišemo temu časa. Energija. Rašidvaš zatvora, mogu li molim vas da sedem na mesto? A gde si ti bio? Pa ja sam... Sedi, energija kao fizička veličina. Piši. Ko je Aleksandar? Ja sam Aleksandar. Mogu li da ga vodim na vakcinu? Da, vodite ga, Aleksandre, samo brzo, molim te. Kinetička energija je skalarna funkcija koja predstavlja meru kretanja materijalnih tačaka. Zašto Drski opet počinje? Misliš na telefon? Da, pre ili kasnije shvatit ću da je baš on prikucao na telefon. Slušaj, zar te nije briga? Pa, samo... O, šta ti je to na bradi? Šta misliš? Šta je to bilo? To me tata naučio. Šta, ljubio si se sa tatom? Možda da se poljubimo u volanti. Ponašaš se kao seksualno opterećen tinejdžer. Šta nije u redu i to se tato si pogrešno shvatio. Slušaj, razumem ja vezu, ali ti si malo... Rašida Žavdatovna, da. Čekaju vas tamo u hodniku. Neka čekaju. Kažu da je hitno. Bože, koliko mi je dosadila. Dima, spremi se, sledeći si za vakcinu. Aleksandar se pokazao prilično spretan. Dimone, imam poslovni predlog za tebe. Šta je bilo? Ako se plašiš, naravno da mogu i 5. vakcinu da primim. 4 sam već izdržao. Zar ne? Hoćeš sa mnom? Da se ljubimo u ambulanti? Ne, shvatio sam te. Jel se bojiš ili šta? Ne plašim se. Tvoje lice mi je poznato. Dolazili ste kod mene kući kad su mi slomili nos. A, da, tačno. I kako je ispalo? Je li sve u redu? Da, već je dobro. Dobro, treba da proverim dozu. Izvinite, mogu li? A ko ste vi? Sonja je 7. razreda. Ne ličite vi uopšte na Sonju, Pa Sonja. znate, mi sedmaši svi ličimo jedni na druge. Sačekajte ispred vrata, molim. Brzo ćemo dati injekciju, ne boli, kao da komarac ujede. Možeš li prestati da se glupiraš? Čekaj, Polinka, ona je prva počela. Jel tako? Julka, stvarno, prestani. Dima, da li je Saša primio vakcinu? Dobro, misliš da si me pobedio svojim telefonom? Onda nauči kako se koristi mozak, kako Julija, treba. Prestani da nasedaš na njegove provokacije. Drski, što ćutiš uopšte? Prestanite oboje. Pa šta, fina borba. Možda će ona biti prva koja može Derskiju da odgovori njegovim metodama. Rešila si da razvijaš to. Julka, možda bi trebalo čekići da udariš Derskija. To bi bilo 100% uspeh. Kao predsjednik, smatram da stvarno počinjete da preterujete. Ako dođe Rašida, nagrabusit će ceo razred. Odmah prestanite. Ne sekiraj se toliko ore. Neće ona stići da rastavi 3 sekunde. Znaš, Drski, da si učio fiziku, znao bi da svaka tačka oslonca ima svoje slabosti. Ljudi, šta da radim ako je 5. vakcina teško ušla? Dimama, neka njihova svađa, hajde da se ljubimo odmah. Šta? Kažem, briga te za Julku i Drskog, uzmi i poljubi me odmah. Ozbiljno? Uradi to. Dobro, ajde. Izvinjavam se. Učenik Dmitrij, jel tako? Malo smo preterali sa dozom. Šta? Dimone, jel ti sve u redu? Šta mi se dešava? Dimitri, šta ste uradili? Ja? Jel sve u redu? Kako se osjećate? Ma gde je policajac? Zar me ne čuješ? Pa mene je ono, kako se zove? Bože, šta je sa stolom? To je Julka uradila. To nisam bila ja, to je Drski. A to, šta je ovo? I to je također Julka. Julija, telefon ste stvarno vi? Naravno da ne. Zamislite situaciju da ste ugrizgali dozu 4 puta veće od normalno. Šta da radim tada? Rašida Žavdatovna, paska je stvarno bilo da ne za vas. A stoje i vaš telefon, to je sve Julka uradila. Uzgled Polinka i Saška mogu to da potvrde. Da,
To je Julija. A šta Julija? Šta se samoga dešava sa vama danas? Drski, Dimitri, Aleksandar, Julija. Kako se osjećaš? Dobro, lakše mi je, samo sam počeo da gličujem. A ti? Pa šta bude ako se ubrizga doza 4 puta veće od normala? Dobro, ustani. Možeš li da hodaš? Mislim da mogu. Idemo u bolnicu. Možeš li da pozoveš roditelje? Pa ja imam babu. Uglavnom, Dima, ne posliju ti poruku i treba samo da pokupiš babu. Možeš li? Šta je bilo? Pa valjda mi je malo bolje. Dima, želiš da me poljubiš? Polina, jesi li to stvarno ti? Pa sam si žele u ambulanti, evo ti prilike. Ne, ipak izgleda mi nije bolje. To sam ja, opusti se. Usput, Dimo, nemoj je prevagnulo ako te zanima. Čemu pričaš? Juliju su već prvog dana naterali da pozove roditelju u školu. Da, počela je da viče da više ne priča sa svojim tatom i pokušavala je na sve načine da se opravda da niko ne bude pozvan. Zašto si se uopšte uvalio u ovo? Čak i zbog njeme je kuvarica poslala brašnom. Onda je Romke otela medalje i poklonila pasku Rašidi kao da je njena. Pa zapravo ta paska je bila probitna za Natašu od Saše. Usputa, gde su odveli Sašu? Odvezli su ga u bolnicu. Bez veze, biznismen. Slušaj, Dimka, ja sam ti se stvarno previđao u spavačici. Mogu da je obučem za bolje doživlje, što bi se rekao. Dimitri, Drski, gde je moja spavačica? Evo je ovde. Daj mi je ovamo. Sofija Andrejevna, možete li već jednom da prestanete da trčite po celoj školi? Šta sam vam rekla? O Bože moj, zbog vas ceo dan ne mogu normalno da održim čas. Svakih 5 minuta me neko vuče u hodnik. 101. put vas molim, napustite školu. Direktora nema u školi. Na vas. Idem sada da pišem prijavu, a htjela sam lepo da rešim. A ti, Drski, A šta ja? dosta mi je više. Drski, zar se ne bojiš da će ti Julija vratiti? Pogrešno je osobi zabrala da se kači. Ko je polomio sto, napravio rupu u tabli i gde mi je čekić? Ljudi, hvala puno na gledanje. Ako se još niste pretplatili na naš kanal, uradite to odmah jer volimo vašu aktivnost. Ne zaboravite da ostavite like i novi video uskoro stiže. Hvala svima i ćao.